došla na more. Sad ćemo da se brškamo i kupamo i skakat ćemo u more. Idemo! Pa drugar, voda je malo prehlada. Milošo, prehlada voda. Da, jeste. Da znam da plivaš? Da, znam. Hajde da plivaš. Hajde! Drugar, ja sam smislila jedan prank, a moram biti malo tiša, zato što Miloš ima potanje, kupa se i brška iza mene, a ja moram biti tiša da me ne bi čuo. Sad ću da ga uzet ću ovo tiško i reći mi da se idemo igrat i poprskat ću ga. Idemo! Može, ajde! Idemo! Milana! Šta je bilo sve? Za koliko sekundi možeš da uradiš salto? Pa lezo, ajde da vidimo. Hajde! 3, 4, sad! 1, 2, 3, 4 sekunde, Milana! Bravo, Miloš, ajde da vidim za koliko ti lovi. Ajde. Ajde. 3, 4, sad. 1, 2, 3. Miloš, pa ti si uspio za 3 sekunde. Miloš, vidi kako je ovdje lijepo. Da. Ovo zapravo izgleda kao slika. Da. Miloše, imam jedno pitanje za tebe. Šta je? Da li bi ti smjela da skočiš u vodu? Da, imam 40 metara dubine. Hoćeš da ti pokažem? Da. Sad ću da bacim kamenčić da vidiš. Evo, vidi koliko dugo tone. Ja ga još uvijek vidim. I ja. Zamisli koliko je onda Miloš tu. Hoćeš da skočiš? Da. Ajde i ja ću se onda skočiti tamo. Ajde. Miloš, što misliš ko će prvi da skoči? Ne znam. Ajde papir kamen. Hajde. Papir kamen makaze. I šta je to? Miloš je stavio like. Ajde. Papir kamen makaze. Miloš, prvi skakaš. Ako će ti biti lakše, skakat ću s tobom isto. Može? Može. Ja sam Miloša vodom po voji malo. Aha. Ajde, idemo. Ja sam huligan, ne sam se prati. Sad. Ja sam huligan. Kada se mi pojavio. Vrijeme je da skočim stvarno. Sad. Ajde. Druga, nakon 10 minuta straha na kraju ja idem prva. Ja se dalje bojim. A sada idem ja. Miloš, ćemo sad zajedno? Da, idemo i sada. 3, 4, sad.
pa divan pogled, predivno je. A drugari, vama ako sviđala videa, lajkujte ga, subscribeujte se na moj YouTube kanal ako želite još ovakvih videa, a mi vas pozdravljamo iz Sunčane Budve, čao!